Evo, Patrijarh i Milorad Dodik su posetili Jasenovac. Kako to da to nije provokacija? Provokacija je samo kada vi želite da odete. I šta bi bilo, na primer, da su Dodiku zabranili da ode u Prebilovce, a da su vama dozvolili, da li biste otišli? Na drugo pitanje, ne ljutite se, ne želim da odgovorim. A što se prvog pitanja tiče, iz mnogo razloga, lepo je kada naši ljudi odlaze u Jasenovac, a što se cele njihove priče i histerije koje su podigli oko polaganja jednog cveta, i to nije problem kada bilo ko drugi učini, a problem je kada to učinim ja, ja mislim da u potpunosti razotkriva sve njihove laži, u potpunosti razotkriva svu njihovu bezočnost i beskrupuloznost i besmisao tvrdnji koje su iznosili, ali to govori da smo radili dobar posao. Samo ću da podsetim, i nikada to neću zaboraviti, uvek su mi u glavi reči vladike Sergija Bihaćko-Petrovačkog, dakle, koji je rekao, dok oni razapinju Vučića, ja znam da ove radi nešto dobro za svoj narod. Tako da, ja nemam problem sa tim i ne možete promeniti istinu o Jasenovcu, i više se čulo u Jasenovcu od kada su mi zabranili, nego stotinu puta da sam ga posetio.